štika više da vidim očima. Za to vreme, Marina, samo ti kreni svoje. Spremanje ormara, to nam je tema. A nemoj da mi uzimaš posao, ja sam sad voditelj. Izvini. Evo, ti si voditelj, kajde. Ja ću ga učutim sve vreme. Dođi, Nataša. Lepa ti je nova frizura. Jo, draga moja Marina, da ti kažem, ceo dan sam u štiklama, šminkaju me. Znaš, još treba da trpim one iza. Znaš, kao, Nataša može ovo, stvarno ne mogu. Reci mi šta spremamo ovdje. Spremamo orman. Ajde. Jao, Mila, daj da vidim, molim te. Mila, daj. Ne sumnjam da su ti savjeti divni. Evo, daj za kompleću. Ne, a vidi, nema šanse. Znači, nema. Jovana. To su ti postali tvoji drugari, izvini, ajde, kolege. Ajde. Nema veze, ajde, samo neko glumi mene. Pritiska me kao malter, ne mogu. Ceo dan osim i Bruce Halter na snimanju. Či ne može žena ni da se opusti ovde. Pa da znaš da steže, ako ušiš iskreno. Praktično je ženi, je lako. Ajde. Krenut ćemo od ovoga, može? Kako da ne? Da, pošto uvijek nema dovoljno prostora u kući. Evo, ja ću ti skloniti ovo, samo se. Ajde, ne moram da skloniš, mogu i na to. Pa nije mi teško, ceo dan rinta mogu i to. Možete da iskoristite ove kutije od patika, a možete i da kupite kutije te jednake veličine, ali tako, nisu skupe. I da napravite jedan skladištenje, prostor za skladištenje koji ćemo da stavimo ispod kreveta. Zalepite ili zahjeftate ili kako god želite. Znači, da li si jedan glup ovaj radio koji si mi namestio? Ajme reci. Ko? Ja? Da. Znači, nikad mi nisi stavio glugan koji radio. Moraš ovo ovde malo da prije. Ovde pritisneš ovako. Viš. Ti se zovem Vesu. Nikad mi nije stavio glugan koji radi. I sad je pobegao, kao i uvek. Ovo kući radim stalno. Sa mojim decom pravim ovako ti oči. Ovdje smo čak i stavili ručkice. Divno je. I sad tu možete što hoćete. Možete čarape, možete cipele, možete vesine patike. Jeste. Ne morate baš ispod ove garniture, možete u ovoj spavaćoj sobi pametnije. Šta neće da prođe? Ja, čekaj. I lepo je čak. Jeste. Eto, to nam je savjet bio ako ste shvatili. Druga stvar, hoćemo ovo, Nataša. Moram s ove strane, ovdje je lepši profil. Ajmo dalje. Kablove držimo u nekoj kutiji, obično sve upetljane, ne znam, ako sada ćeš da izvučeš ovaj, on ti se upetljao, ne znaš gde moj početak, gde moj kraj i ostalo. To je regularno stanje u svim domovima. Zbog toga možete da iskoristite ovo dve cepa papira ili ubrusa i... Divno, jel da? Ej, meni se ta ideja stvarno, Marina, mnogo sviđa. Stvarno, baš je praktična. Jel da? Znate šta? A to stvarno moram da kažem. Neki savjeti koji mi uopšte nešto nisu na prvu, kao da su mi nešto kao naš praktični, onda kad čujem Natašu da kaže kao, jao, Marina, to je divno, ono nekako mi se svidio, ne pojem pijaško, kao da nekako utiče. Kao pomisliš da je stvarno divno, da. I napravite ovako lepo organizovane kablove. Ovo je stvarno dobar savjet, samo se ti meni smijih. Ne, vidio. Da, ne znam. Stvarno iskreno pričam. Da. Da li ti se obraćam kao Nataša ili kao Vesi? Kao Nataša. Da. Dobro. E, i tako lepo držite sve kablove. Ove će Nataša da složi, ostale. Izvolite. To je to. Imaš još jedan. Zatim, čarape. I gaće testo. Držimo tako ili u jednoj fioci, ili u kutiji, ili neko drži ovako u nekoj torbi pa u ormanu. Boli me noga, ništa, samo sam malo iskrivila nogu ovako. Znači, glava mi zabolela sad. Je to sve od cipela ili šta? Iskrenula sam članak. Ne znam i ja kako više da pričam, da li kao Nataša, da li kao Vesa. Da, sam surovi profesionalac. Jovana, daj mi samo malo ubrusa, molim te, preznojala sam se, skoro zbog bolova. Ovoliko se za ceo dan nije preznojio što je pratio svoj posao. A ništa štikla?
ne, ništa, ništa. Ne. Ajmo dalje. Možemo da nastavimo. Da, naravno. Čarape, o tome smo pričali, nalaze se u kutiji ili u fioci ili u nekoj torbi. U svakom slučaju, uvek kada hoćeš da tražiš te neke prave, ne možeš da ih nađeš, pošto ne znaš gde su. Zato možete da iskoristite ovo ko voli da jede puding, na primer. Ja obožavam, ja stavim to jedno sa mojim decom. Ljubitelje pudinga, ovaj savjet je idealan. Tako što zalepite, opet molim te, Nataša. Ja obožavam da lepim ovo. Ovo cijelo, tako. E, super, odlično. Zalepite lepo. Puding o puding. Malo stisnete. Mi smo već napred zalepili. I onda možete isto staviti u fioku. Ili tamo dole u one kutije. I onda znate koja čarapa je gde. Tako što... Mogu ti reći da je ovo divno. Stvarno, mnogo mi se sviđa. Znači, divno je. Pogledaj, mogu ja? Ali ovo stvarno jeste praktično. Savjet, kad to tako kažeš, deluje mi kao da je glupo. Ali nije. Znaš ti koliko ja vremena izgubim samo tražići čarape? Ne samo za sebe. I za decu i za... Pogledajte. Pogledajte. Nije mi jasno zašto fioke prave bez ovoga, uopšte. Svaka ti čast, Marija. To je to. Svaka ti čast. Ovo smo završili. Dobro, da sklonimo. Kako slažeš, Nataša, farmerke? Ajde, pokaži mi. Evo imaš jedan farmerke i kako ti njih slažeš? Evo, molim. Ovako. Da, i onda su ti izgužbane farmerke non-stop, je li tako? Da, jesu. Da, stvarno mučim muku s tim godina. Problem. E, ali zato imam rješenje za tvoje izgužbane farmerke. Sad ćeš da vidiš kako... Oni kojim jeftinim reklama. Kako ih slagati. Vidi sad ovo. Znači, okreneš ovako. Može da ih zakopčaš i ne moraš. Tako. I onda slažeš ovu ovako, pa ovako, ovu ovako, pa ovako. Aha, unutra. Svijet, ja stvarno je dobro. Mislim, znam da ćete se smijeti, ali nije loše. Tako. I čarape staviš u čin. I ovako. Može. Odmah upariš i ne moraš da tražiš. I ne ti tražiš čarape, niti si moraš da upariš ujutro radno. Praktično. Hvala ti, kamera, na dodatnom nivou praktičnosti. Ves, ajde, molim te, samo... Pardon. Nemoj da upadaš. Neću. Da, znaš da on ne znam da se kontroliše. To ti je vesa, kao. Stvarno, ljudi, ovako uopšte nije pogužalo. Znači, ovo je baš složeno, onako, 12 puta. Pa dobro je, što hvali, vidiš. Uzima malo prostora, to je tačno. Možeš ovo. Šta ćeš? Lina. Znači, ti si genije, majke, znači što umeš to tako. E, toliko si me ismeo, ajde. Ajmo, imamo još nešto? Imamo. Molim te, ne želim ovo nikada da se završi. Ako imate ovaj prazni... Ajmo, Mila, molim te. Ajmo, Mila, kažemo. Ne, stvarno. Znači, trebaju nam dve šipke, ne znam kako vidiš, Tamara. Dve šipke, jedna... Ispod druge, drago mi je. I... Štikle, ovako držite tu sve. Divno. Lepo složene. Neverovatno. I to, evo. Ja nemam reći. A jednu šipku smo stavili gore, onda ćemo... Tu možemo... Gdje nam je li drugi? Evo ja ću. Jao, divno. Ja volim da slažem gajbice. Neka gajbica, kutija ili bilo šta. I unutra također može da stoji garderoba. Ako nemate dovoljno prostora. Ovo se ne računa. Sad je ovo... Pa čekaj, šta bi opstalo kad nisu tri para farmerki opstale? To je... Bravo. Ne, sad si cijel dan u slikama.